Predsednik Srbije o zabrani ulaska državljanima Srbije u Crnu Goru. Kako mogu Nemačka i Austrija, a Srbija ne može? Vučić o odlukama Crne Gore. Mi u to blato nećemo ulaziti ni prebrojavati sitna krvna zrnca. Predsednik Srbije kaže da nema sumnje u to da je odluka Crne Gore da od 1. juna ne otvori granice sa Srbijom politička, ali ističe da Srbija svoju granicu neće zatvarati. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić danas je, odgovarajući na pitanja novinara u Smederevskoj Palanci, rekao da Srbija, za razliku od Crne Gore, svoje granice neće nikome zatvarati. Zar da zatvaramo svojoj braći, rođacima? Mi smo braća, mi nemamo nikog bližeg od Crne Gore. Jel to sada znači da se ja sada slažem sa njihovom politikom? Ne slažem se, naravno, rekao je Vučić, dodajući da je ponosan na studente, na te mlade ljude koji su juče došli avionom u Beograd na studije. Među njima ima i Crnogoraca, Srba, Albanaca koji će tu studirati. Mnogi od njih će tu i ostati, jednog dana zasnovati porodice, rekao je Vučić, dodajući da Srbija ne želi da se zatvara i vraća u neka nekadašnja vremena, već da bude otvorena za sve, da raširenih ruku sačeka sve koji dolaze. Da zatvorimo granice pa da budemo kao oni, pa to ne može. Mi želimo da ostanemo otvoreni. Krvna zrnca nećemo prebrojavati, a kada je reč o odluci da nema sletanja za Montenegro Airlines na Beogradski aerodrom, sačekat ćemo da vidimo odluku o Air Srbiji. Ja nemam nikakvu sumnju da je reč o političkoj odluci vlasti u Crnoj Gori. Valjda se hvalite time kad imate veliki broj testiranih i utvrdite broj obolelih i to ne želite da krijete. Kako to da je Nemačka na listi kad ima 30 puta više zaraženih? Ali dobro, bolje je da nikoga ne testiramo i onda nećemo imati obolele. Naravno da je reč o političkoj odluci. Menjaće se to, jer će to zahtevati njihovi interesi, rekao je Vučić i dodao, mi u to njihovo blato nećemo da ulazimo. Naše granice će biti otvorene za sve. Nećemo da činimo štetu našem narodu koji čini 30% stanovništva u Crnoj Gori, ali ni ostalim građanima te zemlje. On je tako odgovorio na pitanje o odluci Crne Gore da ne dozvoli ulazak građana Srbije u ovu zemlju, dodajući da je uveren da će se ona promeniti i da će presuditi njihovi interesi. Kada je reč o meri Direktorata za civilno vazduhoplovstvo, Vučić pita kako bi se na aerodromu razdvajalo ko u skladu sa odlukama Crne Gore može da uđe avion, a ko ne. Na kakvu bismo zemlju ličili da ljudi stanu u red sa boarding kartom, a mi onda da prebrojavamo krvna zrnca i kažemo vi možete, vi ne možete, jer ste iz Crne Gore, a vi zato što ste iz Srbije ne možete. Kako nikome to nije palo na pamet, nego se govori o političkoj odluci, upitao je Vučić. Predsednik Aleksandar Vučić ponovio je da će Srbija zatvoriti granicu i zabraniti ulazak samo za pripadnike kriminalnih klanova iz Crne Gore, dok je za sve ostale građane potpuno slobodan ulaz, bez ograničenja po bilo kojoj pripadnosti. Kontremere nisu pitanje, nisu tenzije između dve države, mi ne pravimo tenzije, nikoga ne progonimo u Srbiji, nemamo problem ni sa kim. Samo neko misli da treba da se obračunava sa srpskim narodom, a da mi treba da tapšemo i kažemo udrite po Srbima, baš smo srećni zbog toga. Pa to nećemo, rekao je Vučić. Imaćemo normalan odnos i pokazat ćemo tim razliku između sebe i njih.